Na mreži za dopisivanje Telegram pojavila se grupa u kojoj se nude narkotici, a ono što je još strašnije jeste to što je reklama za tu grupu okačena na jednoj autobuskoj stanici. U grupi su nazivi narkotika napisani žargonski, a ono što nas zanima jeste kako nadležni otkrivaju ove grupe i kako mladi uopšte dolaze do ovako ilegalnih stranica. Sve to proverava Branka Lasković, koja će nam reći. Branka, takozvani dark web je sve popularniji među mladima i onima koji žele da dođu do ilegalnih proizvoda. Da, Miloše, jedna strana, to je ono kad uvek govorimo o društvenim mrežama, aplikacijama, jesu svakako te loše strane, a konkretno u ovom slučaju razgovaram sa svojim sagovornikom, gospodine Milutinoviću, kako vi komentarišete prodaju narkotika preko sada konkretno ove aplikacije za dopisivanje? Moje poštovanje vašoj televiziji i vašim gledalcima. Pa ono što je postalo već standardna stvar, što viđemo već uveliko, već previše, to je da se sve prebacilo na internet. Mnogi su vidovi komunikacije koji postoje i putem video igrica, čak putem raznih aplikacija koje služe za komunikaciju i ostalo. Tako da to je jedan širok spektar mogućnosti koji mogu da koriste oni koji hoće da, ajde kažem, da zarade na kontu tih narkotika i tako dalje. Najveći problem u tome jeste što je to teško dokazivo. Odnosno, mi vidimo, mi znamo nešto, ali je to teško dokazivo, zato što tužilaštvo i sud traže da to bude kompletna priča, u suštini da ima kako prodavac, tako i kupac. Znači, tog narkotika, droge, bilo čega, što je nedozvoljeno. A to je najveći problem. Mi imamo problem tu što inspektori naši na terenu, koja svaka pohvala, to je deo njihovog posla koji stvarno rade junački, ali to je i prevelika masa tih obaveza koje oni ne mogu da isprate uvek na najbolji način, prvo zbog vremena, ali to i nije ni toliko neki veliki problem, nego zato što je potrebno mnogo veće ulaganje u opremu i u obuke tih inspektora da bi lakše došli do dokaza koji traži tužilaštvo i sud sutra u procesu, da bi mogli adekvatno da optuže i da osude takve ljude koji to koriste. E sad, vidite šta je tu problem? Tu je potrebno, pored tog ozbiljnog ulaganja u obuku, kažem opet napominjem, u obuku i u opremu inspektorima, potrebno je da ima, s obzirom da smo svi, i policija, i tužilaštvo, i sud, i celo društvo na istom zadatku, da oni koji se bave s tim nedozvoljenim radnjama, pogotovo rasturanje narkotika i tako dalje, prodaju, da završe iza rešetaka. Potrebno je da budemo svi u istoj svesti i da budemo usmereni ka tome da najviše tužilaštvo i sudstvo da jednostavno imaju ujednačenu kaznenu politiku što se toga tiče, da drugim rečima, da prevedemo to u praksi kako ide. Ne može da bude za istu količinu narkotika u jednom sudu, da jedan sudija i tužilac, to jest da sud odredi oportunitet neki, da bude nanogica, da bude humanitarni rad, uplati 30-50 hiljada za humanitarni rad ili tako nešto, i da u drugom slučaju, u istom slučaju, samo na drugom mestu, drugi sudija da možda godinu dana. Ne postoji minimum, to je po članu 246 Krivičnog zakonika, koji je 246a, u kojem je previše često se pribjegava tome kada se nađe kod nekoga neki narkotik, neka manja količina, da to ostaje na proceni tužioca da li će prvo da pokrene krivično gonjenje za posjedovanje, za trgovinu i tako dalje, da li ima dovoljno dokaza, to je njegova procena posebna sudu kako će da prezentuje i sud da li će to da ceni kao teže, da li će da osudi na nanogicu, da li će to da bude uplati dečko 30 hiljada za neko sirotište ili tako dalje, ili će da bude godinu dana. Znači, trebalo bi da budemo svi svesni da maksimalno strožije bude ta kaznena politika. A opet, inspektori i svi ostali tu rade maksimalno koliko je moguće. Jer je najteže dokazna radnja u tome. Ali opet, ja bih dodao, ja se izvinjam, što se tiče bitnih stvari, to su sve posledice.
Mi se bavimo tu posledicama koje vrlo često na kraju, eto, vidite da ispadaju jalove. Ne baš toliko jalove, koliko to uspe da se dokaže, koliko to uspe njih da završi sa stvarno nekom kaznom, da se sklone sa ulicom, da se resocijalizuju, da bilo kako, znači da se vrate u društvo kao normalni građani, da ništa ne ponavljaju, da ne idu u recidivizam. Jednostavno treba jača kontrola i kako i obuka i oprema na policijskih službenika, odnosno inspektora, tako i na granici, jer ta droga ulazi u ovu... Tako je. Hvala vam najlepše. Svakako je ovo tema kojom ćemo se baviti još u našim emisijama, svakako je tema o kojoj treba više pričati, kao što ste mi vi rekli, i pre uključenja, naravno, i edukacija naših najmlađih, tako da još jednom apel na roditelje ovim putem da znaju šta im deca rade, koje društvene mreže koriste, koje aplikacije, jer je upravo edukacija naših najmlađih najvažnija. Miloše, toliko za sada za ovo uključenje, svakako ćemo se baviti i dalje ovom temom. Hvala, Branka. Više puta smo zaključili da roditelji treba da se uključe u živote svoje dece. Na koji način morat ćete sami da pronađete taj model kako ćete se uključiti u društveni život vaše dece na društvenim mrežama?